Hoću da živim. Hoću da živim. Može, može. Bez vežbanja. A? Ajmo šta bude. Zamislimali, aj hoću da živim. Hoću da živim. Oh.
zapravo prizor koji se dešava svakog dana negde oko 4-5 ujutru, kad iz topionice kreće ono izlivanje šljake. I to je onaj moment kad nebo iznad grada gori. Tako da, eto tako to, nije samo ime benda, nego i o događaju. Vaš početak, to je 88. godina, kraj 88. Mislim da smo završavali 8. razred osnovne. Čini mi se da je tako bilo. Znači, to je gore kuće kod mene. 8. razred srednje. To je kuće gore kod mene, improvizovani bubanj, Stojković na bubnju, ja na gitari, na istom ovom pojačalu, to moram da kažem. I to je to, neko pravljene pesama, ovo, ono, klinci. Da, tad smo se zvali Projekat.
koliko se ja sećam. Zapravo, da, ja sam, da, ušao sam u tvoj band sa one tri stvari, da, čisto band, da probam. Da, čisto probam i onda, hteo sam, da kažem, 90. 91. kad smo prvi put izašli na stage i dan danas smo na njemu. A nisu se tu dobro zalumfali, ovo. I nismo ni predstavili ta. Do 96. Mada smo i bili klinci koliko smo i mogli, bilo je svirki tu 91. Čak imam neki koncert iz teatra iz 91. gde smo svirali kao... Borska gitarijada, da, 10 bendova. Tad si svirala, eto, i sa 10 bendova da skupiš u Boru, to je i nemoguće. To je Goribor. Kad je Peđa došao, to je već dobilo taj zvuk, to je to. Peđa je tada imao nekih 16-17 godina i bio je jedan od stvarno najtalentovanijih gitarista u to vreme. Koliko je mogo to... Mislim, ipak je to Bor. Nije bilo nešto, ni puno ljudi koji svirali, ali okej. Okay. I onda smo... Panča nas iskupi, imali smo neki ono... Nazovi TZV jazz band. Više to... Onako bilo drugačije, nije to, ali nema veze. I od tada smo videli da stvarno njemu imalo mnogo toga. I on i dan danas meni, mislim, njegova gitara je meni i dan danas ono, vrh, to je to. U tom momentu ja sam bio klinac, imao sam 16-17 godina. Stojk i Željko su se poznavali, kao što su rekli već od ranije, i svirali. Ja sam imao tu par nekih kombinacija, u srednjoj školi sam bio u to vreme, svirao s nekim drugarima, pokušavao da sastavim neki bend i imao neku ekipu. A Stojk i ja smo i komšije, pored toga što sviramo zajedno, pa eto, upoznali se nekako. Čuo sam ono što su oni počeli da rade, meni je to bilo interesantno, naravno, i novo, i nešto kao izazov, jel? A i oni su, hvala Bogu, pokazali interesovanje da, eto, sarađujemo, što ja znam, tako je valjda krenulo. Stvari više prijateljstva nego muzika, ali muzika mi se spojila i, eto, to je to. Krenuli smo da probamo, da kombinujemo te stvari, ono što su oni radili, da ja probam da se uklopim u tu priču i... skapirali da to ide super zajedno i to je neki početak. Sve dalje je išlo spontano, pravili pesmice, kao što su već rekli, snimali i ispostavilo se da je to prava stvar i da traje već za mene 12 godina. Mi nismo imali taj problem, nemamo ni sada. Mi smo to uglavnom radili u mojoj sobi, tako da to što se spolja dešavalo, nešto nas nije posebno... Mi smo to radili, niko od nas nešto nije ni mislio da će to se i objavi i šire dalje od onog prijateljima dati kasetu i šta znam. Tako da, šta znam, šta se dešavalo na našoj sceni, okej, naravno, pratili smo, ali što se tiče tog nekog našeg grada, to je bilo vezano za, eto, tu moju sobu, pošto je sticajem okolnosti sva oprema kod mene. I tako smo mi to radili, snimali i radili i snimali. Thank you.
pisanim slovima ne bi smisao ne stvorim. Graviram po sebi Franjić sluša najglasnije, to je to. To je početak svega. Da nije bilo Zdenka Franjića, naravno ne bi bilo ni... Mislim, ko bi čuo za nas? To je ipak jedan disk koji je narezan i koji je poslat negde. Ko će to, brati, pažnje sam? 2006. smo... to je Art & Music Festival koji se održava u Puli. I mi smo tom prilično dobro prošli od strane kritike, publike. I u stvari negde Edi Cukerić, producent, i Aleksandar Dragaš, muzički kritičar. Oni su to, nekako se to njima dopalo i što je najinteresantnije, nekako su poželjeli da se to razvije, da to krene malo dalje. Ništa se ne bi u stvari desilo da, eto, Cukerić, bukvalno on nije ovo bio rešio da se ono založi za nas i da se to ovo objavi. Pošto on takav producent i takav je lik da su njemu bendovi izazov. Zna on da tu nema ono para, slave i šta znam, ali mislim da smo mi negde njega inspirisali za produkcijski rad. I ja sam siguran da bez njegove pomoći, bez obzira na sve te kao pozitivne kritike i šta znam, mi ne bismo došli do albuma. Tamo smo poznali jako odličnu ekipu. Odličnu ekipu ljudi kojima je stvarno stalo do muzike, koji totalno drugačije gledaju i muziku i uopšteno, s obzirom da je Primorje i Pula i totalno druga država, totalno drugačije, znaš, taj mentalitet je totalno drugačiji i to se nama dopalo i ti ljudi su stvarno, stvarno super. Ja kažem, često su oni šamani, vračevi, jel da? Mnogo su naslušani muziki i tačno znaju šta radi. Imaju uslova, znaš, ipak je to, imaju uslova. Od tad na ovamo, često smo išli za Hrvatsku, često svirali, jedna loša stvar se nije desila, u smislu da li je organizacija u pitanju, da li je odziv ljudi, reakcija, imamo... Hvala Bogu, kad god smo išli s onom, znaš, poznavali nove ljude, sticali nove prijatelje, stvarno lepa priča tamo. Negde je ista slika koju vidiš i hvala Bogu da ima ljudi. Malo je, znaš, ono, što se tiče organizacije, što se tiče same obaveštenosti ljudi i šta ja znam, Hrvatska je ispred, ali u tom smislu prosto mogu više da putuju, dostupnije su im neke informacije, nisu tako letargični kao ljudi ovde, pogotovo u manjim sredinama i šta ja znam, ali te neke razlike ne bi pravio, kažem. Jedino, eto, u Hrvatskoj je brojnija publika, jer smo više svirali tamo i ljudi prosto profesionalni su, više uslova imaju da organizuju. Naš koncert je, siguran sam da i ovde, šta ja znam, evo, u Boru sviramo,
četvrti, peti put, šta ja znam da postoji uslova i ovde bi nas zvali češće, šta, znaš, kažem, ne pravim tu razliku. Jeste u Hrvatskoj organizovanije i profesionalnije, ali i ovde, ok, gde god smo svirali, imamo super iskustvo. Da, mislim, mi, ono, ne može se sada očekivati, mi sviramo tu, to je malo, ovaj, da kažem, ono, nije to baš muzika za onako, za široke narodne mase, ali imamo, to je jedan, ono, krug ljudi koji, eto, šta znam, to se njima, ono, strašno dopalo i, eto, to funkcioniše, mi nekako uspevamo i bez, šta znam, neke reklame i nekog velikog, kako se ono kaže, medijske pojave i da eto, skupimo 250-300 ljudi, u Zagrebu je bilo 600, ne znam, u Beogradu smo imali tih 250-300, što se smatra za uspeh. Mislim, situacija je blesava, ali eto, nekako funkcionišemo. Za ovo leto, evo, imamo tu par festivala. I ono, šta znam, okej. S obzirom da nismo pravili nikakve kompromise, mi smo presrećeni u tom nekom smislu da smo bukvalno svojom muzikom, ono, prošli. Isplivali. A ne nekim vezama, parama i šta znam. We'll be right back.
Da, ali mi nismo nikad radili nešto puno zajedno i to, ko kako svrati kod njega, tako ubaci nešto i dan danas mi tako ponekad radimo. Negde gde Peđe udari gitare, nekad ja uopšte tu nemam potrebe da sviram i obrnuto, nekad zajedno, sad se trudimo da zajedno, pošto smo se negde totalno sad uklopili u neki, imamo taj neki svoj groove i onda, to je to, sad je nove, ove nove stvari koje ćemo svirati, kad se sluša u principu, to je to. Ne vidi se mnogo razlike između te dve gitare. Sklopili smo se negde. To je četvorokanalni multitracker. I znači pre toga je bilo nezamislivo snimiti bilo kakve snimke kući, šta znam, ovo se ide u studio i šta znam. A sa ovim smo mi u stvari dobili tu mogućnost da radimo kući i da radimo po nekom svom ritmu kad nam se radi i šta znam. A što se tiče ovako nekog, da smo nešto ovo kao promenjali od opreme ovako generalno. Nismo mnogo. Žice menjamo, trzalice. Ne, imam isto. Tako da nismo mi tu nešto mnogo makli u tom nekom smislu, ali mislim da smo napravili pomak u što se tiče nas i načina pravljenja pesama.
što je možda i bitnije. Ja živim u Beogradu, Piti je u Nišu, Peđe je u Boru. Mi jednostavno fizički ne možemo da se, ono, kao da vežbamo svakog dana. Tako da smo materijal snimali kod mene, kad bi neko došao u Beograd, ili kako bi ja, ono, kad smo se malo modernizovali, kad je bio laptop u igri, onda smo mogli to da snimamo nešto i u Boru. Ne sticam okolnosti, mi smo počeli da radimo bez bubnjara, jer nismo mogli da vežbamo. Nismo imali uslova i jednostavno smo onda kao šta možemo, okej, ajde laptop, neka bude ritam sekcija. Tako da nam se sve tako nekako dešava, jer jednostavno nemamo tu ono tipičnu situaciju da smo u istom gradu i da možemo da probamo, pa da... E, sada opet kako to ide sa ovim nekim drugim stvarima, tako smo mi došli i do bubnjara koji je dečko iz Pule i s kojim sad, eto, ono, sarađujemo i sviramo, a da, eto, to pri tome sa minimalnim, onom satnicom vežbanja, to nekako funkcioniše. Doduše, okej, dečko je profesionalac, pa nešto tu njemu nije ovo, bilo teško da uđe u priču. Imamo dosta novaca, baš imamo, poprilično. To smo radili i od prošlog leta kod Peće kući, onako imali smo 5-6 dana za divno čudo da sednemo i malo da odradimo isto par stvari. I radimo se. Dobro. Ja mislim da imamo oko 6-7 albuma. 7, nešto, da, i 2 live-a. Znači 5 i 2 live-a. 2 live-a. Taj jedan live je iz Bora, iz teatra, iz 2003. Jako loša kvaliteta, ali... Dobar, meni je dragi taj album, super i to. Jako je loša, stvarno. To je Zdenko izdao, pošto njemu je to omiljen. Može snimak, ali ima nešto upočeno. To je bukvalno snimak sa VHS kasete prebačen na... Na kasetu. Rolamo, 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 rolamo da sve zaboravimo. Po jebenoj vodi hodamo. Samo da sve zaboravimo. Hodamo i u blatu spavamo. Samo
zaboravimo, samo da sve zaboravimo. I po vodi hodamo, i u blatu spavamo, samo da sve zaboravimo. Ti više nisi ti, ali ja već dugo nisam ja. Ani ja već dugo nisam ja. Ti više nisi ti. Ani ja već dugo nisam ja. Odgovaramo za tuđa pitanja. Da, naravno, totalno se razumemo. Ne slušamo istu muziku, to... Niko od nas ne sluša istu muziku, ali tačno znamo gde da se nađemo, u toj jednoj tačci ili tački. Jel da? Točki, da. Da, mi slušamo, svako ima nešto svoje i naravno da imamo dodirnih tačaka, slušamo i slične bendove, tako svako ima svoje, ali mislim da je slično za muziku koju slušamo, odnosno za bendove, autore koje slušamo, taj pristup muzici, da je to slično i nama trojici, bez obzira na te afinitete i šta ja znam ko šta sluša, tako da mislim da nas je to negde spojilo i da to tako funkcioniše, da smo negde slični po pristupu, radu i da slušamo kao ljude koji to prosto rade spontano iz srca, nazvaj kako hoćeš, da ja znam, nema neke, nema taktiziranja, nema matematike, prosto ta neka svirka je
prva je na prvom mestu u ono što, što osjećaš, što misliš, ali to radiš i mislim da se to spodimo. Sad, terminologijom se nismo bavili nikad, ovaj, kad god su nas pitali, to, to je bilo ovaj, teško pitanje i ovaj, hvala, dečko. Ovaj, to nas je zbunjivalo, jel, da čitao si sam i vidiš, ovaj, to sad nazivaju, ne znam, trip-hop blues, uopšte, generalno, ovaj, poslednjih 10 godina bendove koji su se pojavili, pojavljaju se tako i novi, novi termini, šta ja znam, čujemo, čujemo za dubstep, za, ne znam, crossover, za, znaš. Kažem opet, ovaj, tom terminologijom se nismo bavili, jednostavno radimo ono što volimo, znaš, ono, kao sad, prosto, ovaj, plastično, jel, objašnjeno kako, kako to funkcioniše, stojke dođe sa tekstom ili već ima i riff i, znaš, ono, kao, onda se ja nadovežem na to ili piti, znaš, ono, neko uzme bas gitaru, neko, znaš. Meni se baš to ovaj, jako sviđa, taj proces kako to nastaje. Ne pitaj mi ništa. Staro sranje, novi dani. Hej, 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 hej! Ej, čak sam se smučio moje maloj. Da li ja tu čujem blues? Da li ja tu čujem blues? Da li ja tu čujem blues? Dule si tu, dule. Tvoje dule. Ne pitaj mi ništa! Staro sranje, novi dani. Čak sam se... Čak sam se smučio i mojoj maloj. Da li... Da li ja to čujem blej? Da li ja to čujem blej? Ja to čujem blues. Da li ja to čujem blues? Da li ja to svakog dana čujem blues? A? Blues, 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 blues. Blues, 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 blues. Blues, blues, blues. Ali ja to čujem blues. Okay.
Okej. Okay.